ne okonča. Mi smo predložili da se reči dok se postupak ne okonča zamene rečima do pravosnažnog okončanja postupka. Takođe smo predložili u stavu 3 da se reč podrobno briše. Rešenje predloženo u amandmanu u odnosu na rešenje iz predloga zakona smatramo da je preciznije i usklađena je sa pravnom formulacijama iz svih procesnih zakona, a naročito se amandmanom jasno određuje rok do kojeg se prigovor i žalba mogu podneti. U odnosu na stav 3 smatramo da odrednica podrobno uvodi nepotrebnu konfuziju. Sem toga, termin podrobno bi otvorio prostor za zloupotrebu pravnog leka protiv rešenja, jer bi stranka uvek mogla da se poziva da obrazloženje nije dovoljno podrobno. Hvala, dr. Vladimir Orlić. Zahvaljujem, gospođo predsednice. Dakle, pridružujem se zaključku da amandman ne treba da bude prihvaćen. Izražavam čuđenje da, pored toga što smo praktično unapred čuli obrazloženje zašto amandman nije odgovarajuće formulisan, mi opet dobijamo detaljno obrazlaganje u kom se ne čuje ništa novo kao kontrargument ili eventualno novi motiv. Dakle, zamolio bih da se malo više koncentrišemo i bolje slušamo danas. Mislim da ćemo biti i zadovoljni ishodom. Dodatno na temu upotrebe termina podrobno upućujem predlagača amandmana i ovog, ali i onih drugih koji su se pozivali na neku spornu stvar u vezi korišćenja te reči da pogledaju neke naredne članove. U narednim članovima kada je reč o rešenju, tačno je precizirano šta to rešenje treba da sadrži i u tom kontekstu treba tumačiti da li je podrobno ili nije obrazloženo. Hvala lepo. Biljana Kasanović. Da li mogu da dobijem repliku na izlaganje kolege, pošto je rekao da ne slušam i da... Može, izvolite. Htela sam da kažem da amandmani nisu identični i zato svako ima potrebu da obrazloži svoj amandman i da nije onda korektno da nas kolege ovde tako kritikuju i kvalifikuju da ne slušamo i ne pazimo. Nismo mi naučili na pamet pa došli ovde da ispričamo ono što smo kod kuće naučili na pamet, bez obzira šta ko priča. I samo sam htela još da dodam... Gospodine ministre, ne znam da li smo se dobro razumeli. Ja nisam rekla da nije potrebno obezbediti suđenje u razumnom roku. Još kako je potrebno, samo smatramo da već postoji dovoljno normi u važećem zakonodavstvu i da su one mogle, da je bilo snage i volje da se primene, mogle su da se primene i bez donošenja ovog zakona. Hvala. Koje ćete vreme koristiti? Nije kolega analizirao suštinu, odnosno nije se posvetio stanju u našem pravosuđu, već je bio eksplicitno vezan za meritum zakona, a meritum zakona se ne može... Dr. Vladimir Orlić. Po amandmanu, gospođo predsednice, o kom, nažalost, od perioda kad sam se javio prethodni put, pa do sada nismo čuli ama baš ništa od kolega koji nastupaju iz poslaničkih klupa, trebalo bi valjda da nastupaju sa stajališta nekoga ko amandman podržava, u najmanje zato što ga predlaže, ili deli redove sa onima koji ga predlažu. Ama baš ništa. Jesmo do duše čuli što šta drugo pride, uz neke čudne pokušaje da se ovo pretvori ponovo u načelnu raspravu, čudne zato što u najmanje nije jasno šta treba da pruže kao zaključak. Da li podršku ili uskraćivanje podrške onome što je smisao zakona? Da li ideju da se zaštiti na bilo koji način, da se obezbedi pravo na suđenje u razumnom roku ili možda da se ospori ideja da se tako nešto uradi? To je verovatno najmanje jasno onome koji je započeo diskusiju na tu temu. Ono na što bih želeo da se nadovežem jeste da štitim pravo svakoga da se ne oseti lagodno ukoliko je povređen. To nije bila namera kad sam se javio prethodni put. Mada mi nije, moram da priznam, do kraja je bilo jasno ono pominjanje teksta naučenog na pamet, da li se smatra da sam ja nekome zamerao da je tekst naučio na pamet, ili je možda bilo prebačeno meni da sam ja nešto na pamet naučio. Ako nije reč o ovo drugo, onda se izvinjam što sam uopšte i posumnjao. U svakom slučaju, poenta javljanja jeste bila da se bolje čujemo, da malo bolje pojačamo prijemne uređaje, kolokvijalno rečeno, na
današnjoj diskusiji, na današnjoj raspravi, da se čujemo. Štedimo vreme ljudi koji su nas ovde poslali, trudimo se da budemo efikasni u raspravi. Ako ministar unapred da odgovor na svako eventualno pitanje koje bi moglo da se pojavi, trebalo bi da uvažimo i tu činjenicu, najmanje utoliko što nećemo ponoviti argument na koji je odgovoreno unapred. I uopšte da ne ulazimo u trošenje tog vremena na temu da li smo nešto spremali na pamet, da li smo nešto napisali pa čitali i tako dalje, to nam apsolutno ne treba. Jedino dobro što je bilo u rečima onoga koji ovde pokušao da opet govori načelno, a trenutno ga nažalost ne vidim, jeste pominjanje suštine. Pozvao bih još jednom da se bavimo suštinom i da pogledamo koji je trenutno amandman na dnevnom redu, da ako imamo nešto u novoj argumentaciji to sada iznesemo, a ako nemamo da nastavimo dalje po ostalim tačkama dnevnog reda. Hvala najlepše. Hvala.